Ja sad tamo u sali u stranu. Gotovo je, još jedan. Pa još ovaj spusti, sljedeći idemo pa, nas. Ako hoćeš možeš pratiti s nas i mi ćemo se isto spustiti tu dole na trno. Neki dan sam najbolj, došli sam zakasno. Ti si išao dole, ono ne vozi gore. Pa ne, došao u 4.2. U 4.2 došao i nismo. Bilo nam. Unutra, moraju tako. Pa dobro. Ovdje ćemo, ajde, vidimo se. Moti ga tu levo, ule. Znači bez jurcanja, led je sad kad padneš udaraš se, sad nema snega. Znači... Ajde, vozi ti prvi, ajde. Evo idemo za luletom, ajde. Pa zna, nije, pa šta fali? Nećemo ni više da jurcamo. Stani tu da sačekamo dolu. Vozi, vozi, ništa. Sledila se.
zajebo. Ne, ne, ja tebe, lepo si uvatio kartu. Pazi desno. Ah, yes.